Evo ga, Uglib. Uglib je napisao kako sam, ne mogu se još mi pjevao, igrao i još razmišljao ko je Uglib napisao. Ajde, Stipu pričice. I Prosjak Luka mislim da je isti autor. Ne znam. Sad ovi neki kažu vidi pacijenta. Šta ne znam. E, ovo je, se zove specijalka. Znači, sad gledajte kako se igra izolirac. Može. Može. Eto, Dejan. Se nađemo na pola puta guze. Dobro, konj je četiri. Jelce jedan. Čupo motinga. Hoće konj F5. Razumio sam. A jelce jedan. Dara. Sad nešto što se ne igra ovim pozicijama, to je ovaj foc. Kad će taj petak da te opet vidim ja? Ti si kometak. On se gleda, dama F6 je na lovac G5, konj F4. Vidim šta gleda. Ipak neće. Konj F5. Šta će sad? To. Razumno. I sad da ga uvežem ili da ne uvežem. Mogao bi ga malo uvezati. Oho! Šta, konj G6 ništa? Nije li ovo nešto? To! Ali kvalitet je kvalitet. I dva put je dva put. To treba nešto faliti. F3 da zatvorim. Hoće na F4, ja shvatio sam. Moram jest. Moram jest i moram igrat neki A3. No, još uvijek sam totalno dobiven. Topce 1 i dama E5 moram mijenjat. Zagospodarit linijom, ponudit izmjenu gospođe. I sad ja mislim da je gotovo. Dobro, čupat će se on. Ali realno je za predat. S Islanda, jel? Dominikanska, šta je ovo? Ne vidim ništa, čurav sam. Top C8, dobijam. Malo ga zafrkavam. Ne, treba mi to. Dama B6 mi igra. Zašto ne mijenjaš dame? Šta se glupiraš? Nepotrebno. Potpuno nepotrebno. Izmijeni dame, priđi kralju. Nema šta filozofirati.
Da, ova nije bilo loša. Ajde još ovo jedno s ovim. Vraća se svoje ljubav i pusti. Što drugi kažu. Igra svoje varijante, ako su to tvoje varijante, onda igra svoje varijante. Hajde da mu zakucam kad me već pustio. To. Pak se on tu malo slabi. Leandro, ja pomislio, Leandro Jimenez sam ja pomislio da je čovjek s Islanda. Bože se čuje. Ale Alejandro. Gdje ćeš to pomisli, čovječe? Gdje ćeš to pomisliti? Poznato islandsko ime Alejandro. Ale Alejandro. Inače, čuo sam se sa mojim prijateljem koji igrao LA Galaxy nogomet i ovaj puta mu želim svu najbolju sreću. Kaže, počeo sam streamat, pa teško je igrati, pričat. Rekao, nemoj reći. Baš ja mislio da je obrat za frka, ništa, sretno mu bilo. Da vidimo. Ovo je razmišljeno, kojom B5 igram A6, sad to njega možda. Kojom B5 A6 pa da gurne D5. Ništa, su tu, to mora bez vese. Ali Alejandro. Alejandro. Las Vegas. Las Vegas. Oho. Alejandro. Mijenjam to. Napad. Ljudi su išli u kolonama. Niko mi je smetao vjetar što je duno. Majske nedelje je došao Osijek, ali opet je Koševo. Bilo puno. Šta je ovo? Uzeći to. Ja sam tad... Frijeti ništa. Vidim što ne vidim. Prođak. Ohohohoho. Micek. To baš ti nije pametno pustiti. Malo da ga cimnem.
nađu hored jednog redara, on samo svoju cigaru pali. Dosta. Ništa. Malo se vraćam. Hvala što pratite kanal, pozdrav svima i vidimo se.